Tu si. Šta ti radiš tu? Poslala sam ti Ivanu zbog ključeva. Znam da si je poslala, zato sam i došao. Šta izvodiš ti? Šta? Poslala si Ivanu da ne dođeš sama. Šta, sad ćemo se malo izbjegavati? Zašto bi ja tebe izbjegavala? Ne mi se pred blesava. Si ti zaboravila šta se jučer dogodilo, ja nisam. Marko... Osjetila si nešto kad smo se poljubili. Jesam u pravu. Tiše govori. Pitao sam te nešto. Stvarno nisi normalno. Okej. Ja znam da si osjetila. Samo to sad hoću čuti iz tvojih usta.